Poštovani gledalci, dobro jutro. Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo naš jutarnji program dalje, nakon zaista kraće pauze. U nastavku programa razgovaramo sa profesorom doktorom Mihajlom Brajinovićem, stručnjakom za strategijski menadžment. Profesore, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala vam što ste se odzvali na našem pozivu. Dakle, na ovu temu glasit će se i struka. Ovoga jutra sa nama je gospodin Ljubomir Đurić ispred Centra za nacionalnu politiku, tačnije potpredsjednik pomenutog centra. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Zvali smo vas da vas pitamo kakav je vaš stav po pitanju samita Evropske unije i Kine koji je održan 7. decembra u Pekingu. Vrlo je zanimljiva pre svega lokacija održavanja samog samita. Ono što je negde još zanimljivije jeste i kada smo u najavi da će se samit održati i dobili informacije ko su predstavnici Evropske unije. Između ostalog, to je i gospodin Charles Michel. Šta nam to govori o tome ko su lideri u Evropi i da li nam to u stvari može reći to da Evropa baš nije ujedinjena po pitanju liderstva, da se oni koji su možda negde bili ključni u tome da povedu samu Evropsku uniju, njenu ekonomiju i pre svega njenu političku autonomiju, ipak negde skrajnuti sa strane? Dobro, u ovom slučaju što se tiče odnosa Evropske unije i Kine, svakako najveći faktor je Nemačka, koja je i najveći partner u trgovini sa Kinom što se tiče Evropske unije, ali da svakako da Francuska želi da i predsjednik Macron, oni žele da preuzmu tu neku inicijativu i možda i da probaju da preuzmu tu poziciju lidera u Evropskoj uniji, ali što se, kao što sam rekao, što se tiče ovog odnosa sa Kinom, svakako je tu Nemačka glavni faktor. Point ovog samita je bila neka nada da će se uspeti da se dođe do nekog kompromisa između trenutne spoljne politike Evropske unije koja je poprilično zategnuta prema odnosu prema Kini, da imamo i neke pokušaje smanjivanja uvoza kineskih proizvoda, pre svega automobilske industrije, električnih automobila iz Kine u Evropsku uniju, kao što je glavni problem trenutno i za jednu i za drugu, za ovu grupaciju i za Kinu. Tako da predsednik Xi Jinping je pokušao da predstavi svojim sagovornicima na ovom samitu da ne treba da traže, da ne treba da pokušavaju neku konfrontaciju između ova dva partnera, nego već da probaju da dođu do nekog kompromisa, nekog uzajemnog rješenja kako bi se došlo do bolje saradnje i jedne i druge strane. Smatrate li da Evropska unija kao takva ima dovoljnu vrstu autonomije i sposobnosti, pre svega snage, da sama donosi odluke i da na taj način postupa i sa samom Narodnom republikom Kinom? Jasno je da Kina ne trpi nikakve diktate, niti bilo kakve savete koji dolaze sa strane, razmišlja svojom glavom i štiti svoje nacionalne interese. Može li se to reći za samu Evropsku uniju? Nemačku na njenom čelu, kao što ste rekli. Za Nemačku, kao izolovano za Nemačku, bi se možda i moglo da se kaže što se tiče Evropske unije, tu svakako nema nekih nacionalnih interesa, jer to je jedan ekonomski savez pre svega i oni, tu se zapravo samo i pregovara o toj ekonomiji, jer mi nemamo nikakvu situaciju u kojoj bi Evropska unija mogla da štiti neki svoj spoljno-politički interes u samo političkom smislu toga, tako da svakako je ovaj summit, glavna stvar je ta ekonomska saradnja ili u ovom slučaju pokušaj nesaradnje je primat na ovim pregovorima, što je i sama Ursula von der Leyen naglasila na ovom delu, da imamo te... Da, Charles Michel i Ursula von der Leyen. Da, imamo da se ne slaže sa određenim politikom koju Kina pokušava da u njenom slučaju, kako ona kaže, da nametne Evropskoj uniji, da Evropska unija ne dozvoljava takve neke procese ni unutar Evropske unije i da svakako neće dozvoliti te neke situacije koje pokušava Kina da nametne, kao što bi ona rekla, Evropskoj uniji, da neće dozvoliti ni sa spoljne strane, dok smo videli sa druge strane predsednika Xi Jinpinga koji je pokušao da nametne taj neki kompromisno neko rešenje, da se proba da se dođe do nekog dijaloga, da se nađe neko rešenje koje je prihvatljivo i za jednu i za drugu stranu. I tu imamo tu neku razliku u politici koju vodi Evropska unija, koja je malo agresivnija prema Kini u odnosu na Kinu koja pokušava da nađe neko kompromisno rešenje. Jasno. Evo, malo pre smo razgovarali o najezi električnih automobila koje dolazi iz Kine. Kina je tu zaista na prvom mestu u svetu. Pomenuti se i čipovi oko kojih je u stvari negde se i ratuje, ako tako može da se kaže, odnosno za teritoriju tržišta gde je najlagodnije i najlakše upravo proizvesti te čipove za kako bi se i ostatak sveta snabdeo. Kako je Kina postala najveći izvoznik električnih automobila u Evropu, tako se zeleni u Nemačkoj nisu pobunili kada je upravo Olaf Scholz rekao da će oni uvesti akcize na uvoz
električnih automobila. Zašto akcize kada ti automobili u stvari ne zagađuju životnu sredinu i šta nam to govori o njihovoj politici? Da li su oni zaista zelena agenda Nemačke i kakav je njihov status? Kažu da je Olaf Scholz trenutno sa najmanjim rejtingom od kad se meri rejting nemačkih kancelara. Malo je odgovornog liderstva, malo je vizije u svetu, deo zapada je u nekoj vrsti krize. Evropska unija je, nažalost, njihova privreda i preduzeća imaju pad konkurentnosti i to se odražava, dakle, u odnosima ne samo sa Kinom. Videli smo da su podaci, dakle, problemi sa inflacijom značajni, da je deo evropske ekonomije u recesiji i jednostavno deo tog njihovog liderstva zahvata jedna vrsta panike i otuda na ovom sastanku koji su obavili, naravno svaki dijalog je dobro došao, međutim, znate, zemlje koje su zagovornice slobodne ekonomije, da svako može da izveze nekome koliko može, znamo šta je uloga Svetske trgovinske organizacije, da padaju barijere i tako dalje. Sad od jedan puta se kaže, hej Kino, nemojte toliko da nam izvozite. Pa mi smo ovdje pod pritiskom velikog dela zapadnog sveta, upravo na tome, ne samo mi, nego čitav razvijeni svet. Globalizacija je zasnovana na ukidanju granica, na ukidanju zabrana za izvoz. Jednostavno, kineska ekonomija ima svoje kapacitete, ima svoje potencijale i ona tu izvozi. I ovo što je Kruna pomenula, dakle, električni automobili, čipovi, to su primjeri, dakle, konkurentnosti kineske ekonomije. Kina je daleko otišla u razvoju novih tehnologija kod motornih vozila, zato što se opredelila za tu strategiju fokusa, imajući u vidu da su, na primjer, nemačka vozila, kad je reč o dizelima i ostalima, oni su vrlo konkurentni, međutim, politika ekoloških otklanjanja zagađenja ide u susret tome da se ukidaju ta vozila, tako da Kina gleda daleko u budućnost, međutim, to se ne sviđa nekim partnerima u Evropskoj uniji, oni stavljaju prigovore da su to subvencije za proizvodnju kineskih vozila. Na drugoj strani Kina odgovara da to nisu subvencije, nego su to blagovremene i rane investicije u te biznise i jednostavno taj segment ekonomije kineske se dobro razvija. I to je jedan stalan rivalitet između tih velikih sila. Dakle, postoje brojne protivorečnosti između Kine, SAD-a, Evropske unije. Postoji veliki strah. Zašto su oni otrčali na taj sastanak Evropska unija? Pa zato što postoji veliki strah da ukoliko pobedi Trump, da će ponovo da uvede sankcije Evropskoj uniji. I šta će onda da im ostane? Oni moraju da peglaju odnose sa Kinom i da se pripremaju za taj neizvestan trenutak. Setimo se samo na čas 15. novembra i samita APEC-a u San Francisku, od kog smo očekivali mnogo, a dobili smo izjavu Josefa Bajdena upućenu Xi Jinpingu kako je on diktator. Pa smo se nakon toga pitali zašto je to tako, šta se dogodilo ili nešto pošlo po zlu, onda su rekli pa ne, možda je on samo izlapeo. Međutim, možda ipak i nije, koliko god je to negde ovako izgleda kao realno stanje stvari. Amerika preko CIA u stvari želi da uništi Kinu. Pa je tako i stiglo jedno upozorenje. Sad, baš kada je već Kruna spomenula Ameriku, Andrij Rudenko, drugi čovjek u Ruskom ministarstvu spoljnih poslova, rekao je CIA-u da su bivšeg ministra spoljnih poslova Kine Qingang zajedno sa najvišim oficirima vojnog rukovodstva zemlje kompromitovale zapadne obaveštajne agencije, navodi su u tom izveštaju. Pa neki vaš komentar. Pa što se tiče, to je potpuno drugačiji odnos između Sjedinjenih Država i Kine, između Kine i Evropske unije. Svakako, Amerika i Kina imaju sada jedan odnos koji jako podsjeća na odnos koji su imali Sovjetski savez i Sjedinjene Države. Na nekom periodu je možda malo blaži za sada, nadamo se da će tako da i ostane, ali možemo i da vidimo i neke početke tog nekog možda i sukoba, što vidimo i na Tajvanu i situacije sa Tajvanom, ali što se tiče tog dela, svakako da će jedna i druga sila kao glavni rivali će pokušati da nekim obaveštenim radom, da nekim subvezirnim metodama utiču jedna na drugu. Ovde smo imali indikacije da je gospodin Gang, da je u nekom slučaju svakako bio povezan sa nekim stranim službama, da li je to bila CIA, da li su to bile neke britanske službe, pitanje. Tu sad, kao i uvek kada imamo taj neki obaveštajni rad, uvek su te neke priče nekako liče na filmske i uvek imamo neke poluteorije zavere. Ovde smo imali taj trač o toj nekoj ljubavnici koja je radila za određeni kineski list u Londonu.
da je ona bila taj pokretač koji je dao indikacije da je on možda neki faktor koji baš i ne radi za interese Kine. Ono što je interesantno je taj neki propust Kine, da jedan takav čovek kojeg je praktično predsednik Xi Jinping izabrao sam da postane, prvo je bio ambasador Kine u Americi, što uopšte nije mala stvar, a zatim su ga stavili da bude i ministar spoljnih poslova Kine, to je jedan veliki propust načinjen ako se zapravo dokaže da je on bio strani agent, da je radio za neku stranu obaveštenu službu. Onda smo imali uz njega je sklonjeni ministar odbrane Kine i određene vojno rukovodstvo, kao jedan od glavnih je čovjek koji je bio zadužen za nuklearno naoružanje Kine, što je jedan, to je sad već kao kad smo već pričali o tim nacionalnim interesima, to je jedan od vrlo bitnih nacionalnih interesa bilo koje nuklearne sile, da nuklearno naoružanje bude nešto što je isključivo vezano za tu državu, da nema informacija koje može da dobije neki, naročito ne direktni rival. I onda tu imamo jednu situaciju koja dovodi do tih nekih pitanja koje svakako ne idu u prilog Kini, ali sa druge strane idu u prilog Kini, jer kao što vidimo, on je razotkriven, razrešen, i jedan i drugi sklonjeni su po strani zato što ima ozbiljnih indikacija da su radili protiv interesa sobstvene države, i situacija u kojoj smo je svakako situacija koja je logičan završetak kada se nešto tako otkrije. Jasno. E sad, baš kažu, poruka zamenika ruskog ministra Rudenka Si uključivala je navode da su Čini rođaci najvišeg oficira raketnih snaga pomagali da se kineske nuklearne tajne prenesu zapadnim obaveštenim agencijama. E sad, treba imati u vidu da je prošlog leta upravo Čin, o kome govorimo, iznenada nestao iz javnosti, a da su u oktobru oni drugi zvanično izbačeni iz elitne kineske politike. U jednoj rečenici je na taj način to preneo Newsweek. E sad... Dobro, no to je apsolutno normalno, mislim, vidite, kada se na nekoga, tako nekog visokog političara nađe da je moguće da je sarađivao sa nekim stranim službama, da je možda uključen u neke zavere protiv sopstvene države, normalno da će biti sklonjen iz javnog života, da će biti sklonjen sa funkcije. Zašto bi se takvom čoveku dao bilo kakav prostor ili bilo šta, to time treba da se bave nadležne institucije, nadležni organi. Tu nema nikakvog spora oko toga da li nešto tako je, to je sasvim normalna situacija. Mi smo imali takvu situaciju u Sjedinjenim državama sa određenim ljudima koji su bili optuženi da su ruski špijuni, svakako su bili skrajnuti, svakako su bili sklonjeni. Nemamo nikakvih drugih špekulacija o tome, i naravno da je treba da imamo, zato što svakako će tako nešto treba da bude sankcionisano i svakako ilegalno u svakoj državi, tako da tu apsolutno nema nikakve dileme zašto je sklonjen i da li je trebao da bude sklonjen. Sad, profesor Rabrenović, ovaj potres je uzdrmao temelj elitne vojne jedinice pre nego što je bivši kineski ministar odbrane Li takođe nestao dok je bio na funkcije. Sad, koliko je u suštini prodrmana, da kažemo, ti njihovi temelji elitne jedinice? Svaka ozbiljna država vodi računa o integritetu upravljanja i bezbednostni faktor, taj kontraobaveštini faktor o kome govorimo trenutno, igra značajnu ulogu. Veliki je sistem državne uprave Kine, dešavaju se takve situacije, rešavaju se u hodu. To je jedno pitanje koje dotiče i druge velike sile i druge zemlje koje imaju ozbiljne obaveštajne strukture, i to se rešava, rekao bih, u hodu. To su neka njihova unutrašnja pitanja, a znamo da je danas informacija moć, i jednostavno svako onaj koji eventualno radi za interese neke druge države dolazi pod jedan vid lupe, i jednostavno ta stvari se rešavaju. Sada u kojoj meri je to uticalo, teško je odavde da se proceni. U svakom slučaju imamo primere toga na različitim stranama, i jednostavno ljudi su motivisani različitim faktorima da kad se popnu na tako visok položaj da u nekom momentu rade za interes neke druge zemlje. Evo, u konkretnom slučaju pomenuli ste da je to bila ljubav, negde je to novac, negde su to neki drugi interesi, ideologija, verovanje. Imamo brojne špijune koji su radili u Drugom svetskom ratu i kasnije za razne od strana, pa i za više strana, tako da je to tema večite mladosti, i to je jednostavno pojava koju nije lako iskoreniti. Dokle god postoje države, i mi ćemo se suočavati sa tim fenomenom u praksi. Da. S obzirom da govorimo o vremenima nestanka kako jednog, takvog i drugog činioca
političke sfere. Peking ih je na kraju zamenio i prema pisanju hongkongskog lista South China Morning Post stavio je svo troje pod istragu protiv korupcije. Zašto to sada pominjem? Zato što se u Srbiji obeležava nedelja borbe protiv korupcije od 9. do 16. decembra, pa ćete i vi dobiti vaš bedž. Možete ih nositi vi, možete ih dati nekome. U svakom slučaju, evo ima još jedan. Evo, iskoristila sam priliku da ih to... To je jako važno. Borba protiv korupcije i borba za pravnu državu. Mi smo na tom planu mnogo uradili i čuli smo pohvale nedavno i od evropskih struktura da je na tom planu dosta urađeno. Korupcija izjeda razna društva. Videli smo da to dolazi dobrim delom i od zapada, da to nije samo od istoka. Tako da, ovo je za nas veliko priznanje. Kruna, hvala vam. Nema na čemu. Nema na čemu. Sada sledi kratak politički marketing, nakon čega nastavljamo dalje. Važno je da ovu temu obradimo do kraja, kako bismo mogli da vidimo šta se dešava i u našoj zemlji, a pomenuti i bugarski špijuni, ali i sam Šnajder. Mislim da ćemo stići i do tog dela. Imali smo skoro pričali. Da, pa, Hrvoje Šnajder. A Hrvoje Šnajder, to je. On je proterano, tako. Ovo je baš slatko. Ja ću to odmah da stavim. Ja sam korumpino. Ja sam korumpino, pa nisam stavio. Kruna me pomoći. A čekaj, jel može ovo sad? Jel može ovo sad da se veže sa, na primjer, Kristijanom Šmitom? Ova tema. Kako? Pa, eto. Kako da ga proteramo? Pitajte šta hoćete. Dodik rekao ću ga hapsi. Ma može, sve može. Pitajte šta hoćete. Šta god hoćete. Kako su? Žigosat ćemo ga. Možda žigosat ćemo. On se ne krije da je špijan. Sve ću mu povezati. Prvo, on nije ni došao pravno valjano ovde. On je... To nije. On ima diplomatsku podršku Nemačku. Da je to jednostrano. Evo, nastavljamo dalje. Zaista je bio kratak politički marketing. Sa nama su i dalje profesor Brenović i gospodin Đurić. E sad, kad već govorimo o stranim krticama u diplomatskim krugovima raznih zemalja, to je nešto što se dešava. Međutim, na koji način se države odlučuju da ih se reše? I koliko bi možda bilo pametnije da ukoliko otkrijete špijuna u svojim redovima, da ga ne obelodanite odmah, već da pokušate da se ponašate u skladu sa njegovim pristupom vama i da možda napravite neku kontraoperaciju. Koliko je to negde, možda bi bilo mnogo svrsishodnije kad već govorimo o izdajama u diplomatskim krugovima, a nije da ih nema, mislim. Ne da ih nema, nego su zapravo svakodnevna aktivnost. To je neki se ljudi time profesionalno bave. Pa da. Da, da. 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 I da. Elem, šta o to svakako je jedna veoma komplikovana situacija, svakako da će se te neke operacije, ako se otkrije na vreme, zavisi zašto ga otkrijete, za koga radi, šta radi. Svakako ti ljudi nisu odmah obelodanjeni, svakako o tim ljudima se neće, za većinu tih ljudi nikad nećemo ni znati da su otkriveni, nikad ni oni će znati zato što se dobiju posledice svojih radnji. Sankcionisanje, naravno. Tako je, ali ni svaka ta operacija koja se otkrije se ne objavi i ne kaže se, jer to je jedna vrlo komplikovana stvar, zato što vi morate i da vagate o određenim diplomatskim posledicama sa možda državom za koju taj agent radi, da li se isplati, da li treba da se pravi problem oko toga, da li ne pravi, zavisi koliki je obim te operacije, zavisi šta je cilj te operacije. Svaka država ima neki obavešteni, kontraobavešteni rad, tako da tu svakako imamo i neku određenu dozu i kompromisa između nekih država koje... U kom smislu kompromisa? U kompromisu u smislu da ako vi imate špijune u jednoj državi i ta druga država ima špijune oko vas, možda ćemo doći do neke razmene oko toga, možda nećemo objavljivati te neke informacije, da smo ih našli, da su uhvaćeni, nekako će to u nekim tajnim kanalima biti rešeno, ali... A sad me jako zanima, na primjer, da dođe do razmene, da kažemo, tih ljudi. Koliko sa sigurnošću bilo koja država može da zna da neće ništa se reći u onome na kontu toga što su oni radili? Tako je. Pa to je upravo i problem sa tim operacijama. Oni se svi trude da ne budu otkriveni, da kada budu otkriveni, da pokušaju da ne budu uhvaćeni. Tu imamo ceo složen sistem pokušaja da se izbegne po ta posledica koja bi mogla kada ste otkriveni da radite špijunažu za neku drugu državu, ali uglavnom se to možda i desi da se ne uhvati, da se ne nađe, to zavisi, kao što sam rekao, to zavisi od obima i od cilja
te neke operacije, da se, evo da uzmemo ovaj primjer o kojem govorimo, ovo je jedan ozbiljan nivo, ovo su visoki državni službenici, ovde se radi o, ako su pretpostavke tačne, radi se o nuklearnom programu jedne države, tu svakako ne može biti nikakvog kompromisa, nikakvog dogovora, nikakvog prećutnog rešavanja ove situacije, mora da se pokaže da je država otkrila, da je država spremna da otkrije, da se bori protiv toga, da takve situacije nisu dopustive i svakako da se neće blagonaklono gledati na takve neke operacije. I to je cela stvar, kao što sam rekao, tu se vaga u tom geopolitičkom, diplomatskom smislu šta uraditi kada se neka takva operacija otkrije. Ovde svakako je bila objavljena i zbog tog političkog dela, da se pokaže da Kina radi kontraobavešteni rad, da svakako je može da parira jednoj organizaciji kao što je CIA, koja ima tu neku reputaciju da se meša svuda po svetu, da ima neki renome i da svakako žele da pokažu da ne može, da CIA nije toliko jaka da može i u Kini da radi šta god hoće. Šta nam to što je CIA agent stigao do Xi Jinpingovog kabineta, u stvari govori o istrajnosti plana Sjedinjenih Američkih Država da zaista kroz te podzemne kanale u stvari uđu i da saznaju šta se to dešava i šta se planira. Da li sa druge strane negde i Kina daje dovoljno prostora da se sumnja u njenu iskrenost prema Sjedinjenim Američkim Državama? U redu, to su veliki rivali, iako je evo i sada pokojni Henry Kissinger rekao da Kina i Amerika kao dve ogromne sile nikada ne smeju jedna drugu da posmatraju sa bilo kakvom dozom neprijateljstva. A onda se pojavi ovakva informacija i onda mi možemo apsolutno da se zapitamo da li su uopšte sve ove zvanične izjave kada čujemo treba u stvari da ih potpuno obrnemo i da to što je u stvari naglas izgovoreno da shvatimo potpuno drugačije i onda ćemo biti u pravu. Mi živimo u jednom vrlo složenom svetu. Ozbiljne države kao što su Sjedinjene Američke Države pružaju ruku podrške, ruku pomirenja. Na drugoj strani paralelno postoji taj obaveštajni rat, rat sankcijama, jednostavno borba za rivalitete, borba za dominaciju. Tako da jedan od primjera toga je svakako da se velike sile dočepaju informacija koje su im značajne za procenu određenih situacija i za pravilno donošenje različitih odluka na nivou državne strategije, na nivou diplomatije, na nivou drugih nekih akcija koje se preduzimaju. Tako da možemo reći da je ovo jedan ozbiljan pokušaj Sjedinjenih Američkih Država da podriju bezbednosni sistem Kine, ali evo u jednom momentu to se otkrilo, tako da preduzete su mere koje su bile na raspolaganju i verovatno su urađene i dalje bezbednosne procene da se vidi koje bi posljedice svega toga bile. Tako da svet u kome živimo nije jednoznačan. Henry Kissinger je uradio veliku stvar jer je on 70. godina sugerisao i omogućio da Kina postane članica Saveta bezbednosti, što je, mislim, dragoceno i što je i jedna nova realnost s obzirom na njen ukupan, ne samo državno vojni i strateški, već i ekonomski značaj, zato što imamo ta dva centra i meni se čini da taj rivalitet koji se odražava i kroz bezbednost i kroz špijunažu i kroz brojna druga pitanja, dakle, odmeravaće se snage ne samo Sjedinjenih Američkih Država i Kine kao samostalnih velikih sila, već u kojoj meri će svaka od tih država uspeti da okupi oko sebe sledbenike. I zato imamo tu grupu o kojoj govorimo, dakle, G7, zato imamo ovaj BRICS i oni su shvatili značaj integracija i strateških partnerstava i zato je taj svet u kome živimo vrlo složen, zato što videli smo dovoljno je da se dese neki izbori u nekoj zemlji i da ta zemlja potpuno promeni kurs. Eto. Tako da, vrlo će biti dinamična godina u koju ulazimo. U izboru sa Američkim Državama odlučit će puno toga u kom pravcu će se kretati ta uzajamna dinamika. S obzirom da kada govorimo o izborima, govorimo prvo i jedino skoro o izborima u Americi, kao da su samo oni neizvesni, kao da su izbori u Europskom parlamentu itekako izvesni i kao da su izbori u Rusiji itekako izvesni.
Najpoznatiji ruski opozicionar Aleksej Navaljin služi kaznu od 19 godina zatvora i zabranjena mu je kandidatura na izborima zakazanim za 17. mart. Očekuje se da će Vladimir Putin ponovo pobediti i negde osigurati novi šestogodišnji mandat. Protiv kandidaturu iznela je i bivša novinarka Jekaterina Duncova, stara 40 godina, razvedena majka troje dece, advokatica koja se zalaže za okončanje rata u Ukrajini. Mediji Londonski Times predstavlja je kao manje poznatu i manje politički aktivnu advokaticu koja se zaista zalaže za prestanak rata i negde vodi potpuno drugačiju ideologiju od samog Vladimira Putina. Navaljni je pozvao sve svoje pristalice da glasaju za bilo kog protiv kandidata koji će Rusku federaciju osloboditi Putinovog uticaja. Kakav je vaš stav po tom pitanju, s obzirom da se o tome ne govori? Dobro, da li su neizvesni izbori u Rusiji, jako diskutabilno, da li će Vladimir Putin dobiti, gotovo sigurno da hoće. Što pa da znači? Pa, mislim, da. Ono jednom je učinio čisto ustupak kada je... Pa, mislim, ajde, da li učini ustupak, samo je prešao. Odmorio je malo. Zamenio, pa tako je. Da. Ali svakako da to su najverovatnije, to bi baš moralo da se desi neko veliko iznenađenje da Vladimir Putin izgubi. A ne bi on to dozvolio, mislim. No, apsolutno da ne bi dozvolio, ali eto, čisto da ostavimo taj neki prostor za slučaj da se desi. Da, nikad ne znamo, ali gotovo sigurno je Vladimir Putin i sledeći predsednik Ruske federacije. Tako da to su izbori koji svakako nisu nešto neizvesni. Aleksej Navaljni, okej, on se pominje kao opozicionar zato što je završio u zatvoru i zbog tih određenih situacija koje su mu se dešavale nakon što je praktično proteran iz Rusije, ali on svakako ni tada kada je bio opozicionar nije imao nikakve šanse da ugrozi Vladimira Putina, tako da i taj poziv njegovim pristalicama, ok, da li će ta žena imati neku podršku, verovatno da hoće, nedovoljno svakako, tako da naročito u ovoj situaciji gde ona želi da se kampanja zasniva na okončanju rata u Ukrajini, što mi vidimo da rusko javno mnjenje svakako ne podržava. I samim tim, cela njena kampanja je u startu, u minusu i samim tim ne može da se očekuje bilo kakvo iznenađenje, a kada na sve to dodate kakav je sistem u Rusiji i znanje kako Vladimir Putin vlada, znamo da svakako neće doći sigurno do nikakvog iznenađenja. Tako da tu svakako nema nikakve dileme. Što se tiče izbora u Americi, nisu jedini neizvesni, ali svakako su možda najbitniji izbori koji mogu da se dešavaju bar u trenutnoj situaciji, zato što je Amerika kao najveća sila na planeti, ko će voditi jednu takvu državu je bitno pitanje za svaku državu. I samim tim je jako velika pažnja koja je usmerena prema izborima u Americi, a naročito u ovom nekom periodu gde je jako podeljeno i društvo u Americi između demokrata i republikanaca i gde jako zavisi i politika same Amerike od toga koja će strana dobiti te izbore. Jasno, ovde je negde i zvaničan kraj, iako se ima još dosta informacije i ima se šta reći i na temu ruskih, ali i na temu američkih izbora, toliko za danas. Hvala vam što ste bili gosti našeg programa. Hvala vam.